predsjednici, dame i gospodo, otvaram 6. sednicu Skupštine opštine Knjaževac i konstatujem, a na osnovu službene evidencije, da isto prisustvuje 37 odbornika, što je dovoljno broj za punovažno odlučivanje Skupštine. Uveštavam odbornike da su sledeći odbornici opravdano sprečeni prisustvu današnjoj sednici i to Borka Burić, Nenad Gojković i Boban Marinković. Današnjoj sednici prisustvuju i predsednik opštine, zamjenik predsednika opštine, pomoćnici predsednika opštine, članovi opštinskog veća, zamjenik načelnika opštinske uprave, rukovodioci odeljenja opštinske uprave, predstavnici javnih preduzeća i ustanova i predstavnici sredstava javnog informisanja i drugi. Kako ovo je jedna od najvažnijih sednica zbog odluke o budžetu za 2022. godinu, tu su bili to javnih preduzeća i ustanova i stojim na raspolaganju za sva pitanja. Obaveštavam odbornike, a u skladu sa članom 50 poslanika Skupštine opštine Knjaževac, da je Branislav Josipović, zamjenik predsednika opštine, podneo ostavku na ovu funkciju zbog preuzimanja funkcije narodnog poslanika u Skupštini Republike Srbije. Zapisnik sa 5. sednice održane 20.10.2022. godine dostavljen je u skladu sa poslanikom Skupštine i tonski snimak sednice u tonskom obliku predsednicima odborničkih grupa. Pitam odbornike da li imaju primedbe na zapisnik za 5. sednice. Ko je za da se zapisnik sa 5. sednice Skupštine opštine usvoji, molim da glasa. Hvala. Da li je neko protiv? Ne. Da li je uzdržanih? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova usvojila zapisnik sa 5. sednice Skupštine opštine. Za današnju sednicu dobili ste predlog dnevnog reda, pa pitam odbornike da li su saglasni sa predloženim dnevnim redom. Stavljam na glasanje predloženim dnevnim redom. Ko je za, molim da glasa. Hvala. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržan? Ne. Konstatujem da je predložen dnevni red većinom glasova usvojen. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prva tačka dnevnog reda. Razmatranje izveštaja o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća, društvenog kapitala i drugih oblika organizovanja na koje se primenjuje Zakon o javnim preduzećima čiji je osnivač opština Knjaževac za period od 1.1. do 39.2022. godine. Materijal vam je dostavljen i opštinsko veće opštine Knjaževac, Savet za idejno uređenje grada i Savet za komunalno stavljanje delatnosti i zaštitu životne sredine razmatrali su navedeni materijal i izveštaj za tih sednica su oni takođe dostavljeni. Da li predlagač želi reći po ovoj tački dnevnog reda? Ukoliko ne, otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reći? Zatvaram pretres i stavljam na glasanje izveštaj o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća, društava kapitala i drugih oblika organizovanja na koje se primenjuje Zakon o javnim preduzećima, čiji je osnivač opština Knjaževac za period od 1.1. do 39.2022. godine. Ko je za, molim da glasa. Hvala. Ima neko protiv? Ne. Uzdržanih? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova usvojila izveštaj o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti programa poslovanja javnih preduzeća, društvenog kapitala i drugih oblika organizovanja koje se primenjuje Zakon o javnim preduzećima čiji je osnivač opština Knjaževac za period od 1.1. do 39.2022. godine. Druga tačka dnevnog reda. Razmatranje izveštaja o izvršenju odluke budžeta opštine Knjaževac 2022. godinu za period od 1.1. do 39.2022. godine. Materijal je dostavljen i opštinsko veće komisije za budžet investicije razmatrali su navedeni materijal i izveštaj sa tih sednica takođe dostavljen. Da li predlagač želi reći po ovoj tački dnevnog reda? Gospođa Ankica Marković, šef Odeljenja za budžet investicije. Izvolite. Poštovani odbornici, uvaženo predsedništvo, dobar dan svima. Podnošenje izveštaja o izvršenju budžeta opštine Knjaževac za 2022. godinu je jedan od dva obavezna izveštaja koja po zakonu o budžetskom sistemu
izvršna vlast i zakonodavna vlast treba da razmatraju. Jedan izveštaj je bio za period 1.6. i sada ovaj drugi izveštaj za period 1.9. Želim samo da vas podsjetim da se budžetsko računovodstvo vodi po gotovinskom sistemu, što znači da se prihodima smatra sve ono što je naplaćeno u periodu od 1. januara do 31. decembra i rashodima sve ono što je plaćeno u tom periodu. Tako da 39. je u stvari samo presek i ono što se desilo do tog dana u vezi naplate prihoda i plaćanja, a samo izvršavanje programa naših budžetskih korisnika pa i budžeta, svega onoga što je planirano odlukom o budžetu, novi radovi i usluge su do 39. Možda najvećim delom i bili izvršeni, samo što nisu prispele situacije ili računi koji nisu plaćeni. I već nakon 39. znači u oktobru, pa i evo do današnjeg dana, to je plaćanje izvršeno, tako da kada se radi ovde u izveštaju gde ste dobili u obrazloženju i u samom formi ovog izveštaja o nekim procentima izvršenja, ne možemo da kažemo da je baš to takvo izvršavanje naše odluke, jer možda deluje nerealno, jer za period 1.9. procenat izvršenja idealno je bio 75%. Mi ovde vidjet ćete kod radova i kod tako većih projekata imamo manji procenat izvršenja, baš iz ovog razloga koji sam malo pre navela, da su radovi izvršeni, ali nisu uplaćeni. Za period 1.9. kroz ovaj izveštaj razmatramo sve prihode i svih izvora finansiranja, to se uvek radi, tako se i planira, tako se i izveštava. Tako da ukupno naplaćeni prihodi i primanja, kao i preneta sredstva iz prethodne godine koja su bila na raspolaganju za trošenje u ovom periodu, iznosila su oko 896 miliona. Od ovih sredstava, znači za 9 meseci ove godine, utrošili smo oko 865 miliona. Ono što sam malo prepomenula i kada analiziramo pre svega ostvarenje prihoda, vidjet ćete da prihodi koji učestvuju svojom visinom u najvećem procentu učestvuju u ukupnim prihodima našeg budžeta, da su se oni ostvarivali u procentima sa kojima možemo biti zadovoljni i kreću se od 69 do čak 77%. To su naši prihodi izvorni koje mi ostvarujemo kao lokalna samouprava, to su porezi na zarade, porez na prihode od samostalnih delatnosti, porez na imovinu, na prenos apsolutnih prava, komunalna taksa na firmu. Tako da taj procenat izvršenja ovih bitnih prihoda je dobar i to je još jedna potvrda da mi naše budžete donosimo veoma realno, čućete kasnije i o budžetu za 2023. godinu, a i kad budemo razmatrali završni račun za 2022. vidjet će se kakav je procenat izvršenja budžeta, zato što ga uvek pratimo tokom godine i usklađujemo ga. A zakon o budžetskom sistemu dozvoljava da se budžet usklađuje na višem, nižem ili na istom nivou, zavisno od toga kako se sagleda izvršenje i donose se rebalansi. Iz ovih sredstava, pošto je budžet programski, prikazali smo skraćeno da bi bilo preglednije i jasnije za razumevanje izvršavanje budžeta i po ekonomskim klasifikacijama i po programima i programskim aktivnostima, tako da se može videti da ponovo se potvrđuje ono što sam pomenula na početku, kada se radi o trošenju po namenama, to jest po ekonomskim klasifikacijama, vidi se da je klasa 5, a to je kapitalni izdaci, znači ono što se daje za izgradnju i kapitalno održavanje objekata, da su procenat izvršenja ovih rashoda manji,
dok drugi rashodi koji kao ovi stalni troškovi koji se mesečno izvršavaju, pa i neki drugi imaju dobar procenat izvršenja. I isto ta potvrda kroz praćenje izvršavanja na program i programskih aktivnosti, pošto najveće radove sa najvećim iznosima smo imali u programu 6 zaštita životne sredine, u programu 4 i u programu 7 saobraćaj, 4 to je turizam vezano za izgradnju wellness centra. Znači, u ovim programima isto je bio manji procenat izvršenja zbog toga što su ovi radovi, kažem, odrađivani i najveći deo i odrađeni, ali plaćanje je sledilo kasnije, nakon 30. septembra. Tako da u celini možemo da smatramo da ono što je i cilj podnošenja izveštaja da se vidi kako se izvršava odluka koju je Skupština donela i kroz samu odluku prošle godine i kroz rebalanse koje smo usvajali ove godine. Kažem, ovaj izveštaj nam pokazuje da mi ipak jako dobro i planiramo i izvršavamo, odnosno svi korisnici budžeta i vlast se trude da stvarno ono što se zaplanira da se i ostvari u godini koliko je maksimalno moguće. Hvala. Hvala vama. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Zatvaram pretres i stavljam na glasanje izveštaj o izvršenju odluke o budžetu opštine Knjaževac za 2022. godinu za period od 1.1. do 30.9.2022. godine. Ko je za, molim da glasa. Hvala. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržani? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova usvojila izveštaj o izvršenju odluke o budžetu opštine Knjaževac za period od 1.1. do 30.9.2022. godine. Treća tačka dnevnog reda. Predlog odluke o budžetu opštine Knjaževac za 2023. godinu i predlog kadrovskog plana opštine Knjaževac za 2023. godinu. Materijal je dostavljen opštinsko veće, Komisija za budžet i investicije, Komisija za normativnu delatnost predstavke i žalbe, razmatrali su navedeni materijal, izveštaj za tih sednica su takođe dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Gospodin Milan Đokić, predsednik opštine Knjaževac, izvolite. Uvažene dame i gospodine odbornici, direktori, većnici, predstavnici medija, dobar dan svima. Evo smo pred usvajanjem najvažnije tačke koju jedan lokalni parlament i republički usvaja u toku godine. Da bi svima vama bilo jasnije, mi smo želeli da izbegnemo suvoparnu raspravu o budžetu, nego smo kroz jednu prezentaciju kao i prethodnih godina pokušali da vam što bolje i što slikovitije dočaramo šta je to što smo radili u 22. i u prvom delu prezentacije i šta je to što planiramo da radimo u 2023. godini. Kao što znate, budžeti su programski zadnjih nekoliko godina od kada je izmenjen zakon o budžetskom sistemu. Ima 17 programa. Prvi program je stanovanje, prostorno planiranje i urbanizam. Mi u prošloj godini smo radili nekoliko jako važnih dokumenata koji jesu osnov za dalji razvoj naše opštine. Investicije u projekte, u plansku dokumentaciju, u projektno-tehničku dokumentaciju su investicije koje se ne vide odmah, ali investicije koje daju rezultate na duže staze, kada se pojave izvori finansiranja kao što se pojave s vremena na vreme za planiranje aktivnosti, onda se stepen operativnosti i funkcionalnosti jedne lokalne samouprave ogleda upravo u tome da li ima spremne projekte sa kojima može da aplicira ili ne. Mi smo prošle godine uradili dosta od dokumentacije vezane pre svega za kanalizacionu mrežu u našim selima. Kao što vidite, projekte za građevinsku dozvolu i projekte za izvođenje smo radili
i za izgradnju kanalizacije u selu Rgošte, u Gornjem Zuniču, u Kalni. I nadamo se da ćemo, kako se budu otvarali fondovi, što inostrani, što konkursi kod naših ministarstava, da ćemo početi da radimo jedan po jedan od ovih projekata. Jako nam je važno da i naša sela, naročito ona koja imaju razvojni potencijal u smislu turizma, na primjer kao što je Rgošte, da ima naravno rešenu kanalizacionu mrežu, da ima postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda i sve ostalo, jer bez toga ne možemo da pričamo o ozbiljnom razvoju turizma. Uradili smo idejni projekat za izgradnju pešačke staze pored Svrljiškog Timoka, trebalo bi da rešimo pravne imovinske odnose i da šetalište koje je sada negde do kraja Sredoreka se nastavi sve do Barke, da tu bude do Motela Barka, do tog mosta, da tu bude, to bude jedna lepa staza koja će, kao što znate, od Ušća pa dotle imati nekoliko kilometara lepog uređenog prostora i za pešake, i za turiste, i za sve ostalo. Od projekata ono što je bilo najvažnije u prethodnoj godini, naravno ne možemo da nabrojimo sve, niti nam je to želja, to će, možemo o tome raspravljati i kada završni račun usvajamo, ali ono što je važno je da smo započeli ogroman projekat izgradnje SPA centra, rekao bih, pre nego wellness na Banjici. Ukupna vrednost projekta je 77 miliona, 39 je plaćen u 22. Ostatak će biti plaćen u 23. godini. Sa ovim sredstvima će biti građevinski skroz gotov objekat. Aplicirali smo na nekoliko konkursa za opremanje tog objekta i taj objekat treba da bude početak, zamajac razvoja banjskog turizma kod nas. Ono što su dali planovi je da se između ovog objekta i izvorišta napravi nekoliko brnara sa po nekoliko apartmana, a da se na prostoru sa druge strane Timoka, uz one stepenice koje se ikada popeo pa pogledao, to je jedna prelepa visoravan od nekoliko hektara zemlje u opštinskom vlasništvu. Za tu projektujemo, kada budemo završili planski dokumenat za Rgošte, izgradnju vikend naselja gde će pre svega našim građanima, ali i stanovnicima čitavog regiona i čitave Srbije biti ponuđeno planski i infrastrukturno opremljeno zemljište za izgradnju vikendica, apartmana, tipskih kuća koje će biti nešto što će dovesti jako mnogo ljudi na teritoriju sela Rgošte pa i grada Knjaževca. Uredili smo izvorište na Banjici, mnogo diskusije oko toga, evo uredili smo izvorište pa je nestala voda. Pa nestala je voda, nažalost, zato što je najsušnija godina u zadnjih 100 godina od kad se mere vodostaji. Kao što znate i svi, nažalost, nemamo više dovoljno vode ni po selskim izvorištima. Vozimo cisternama vodu u ona sela gde je uvek bilo dovoljno vode i razlog za niži vodostaj je taj, a ne zato što je neko nestručno uradio kamenu obalu, jer zaista možemo da pričamo šta god. Blato, trska, zemlja nije nešto šta treba da bude okruženje jednog ozbiljnog pretendenta na turistički potencijal kao što je ovo izvorište. Predškolska ustanova Bajka je bila jedna od važnijih tema investicije u 22. godini. Uloženo je jako mnogo para, kao što vidite 17 miliona dinara, u investiciono održavanje sva tri objekta, najviše u objekat Crvenkape koja je bila prilično devastirana, počev od krova koji je prokišnjavao, gornje terase koja nije mogla da se koristi, pa evo kao što vidite, nov mobilijar za decu, uređena je staza, zamenjen je nameštaj skoro pa u svim učionicama, zamenjeni su podovi, uređen je i hol, mnogi ormarići su kupljeni, neki su i reparirani koji su još uvijek mogli da posluže svrsi, toaleti su potpuno rekonstruisani svi, zamenjena je stolarija, video nadzor je urađen i kupljeni su televizori za svaku učionicu. Vidite kako to izgleda sada, a oni koji imaju malu decu znaju kako je to izgledalo do pre nekoliko meseci, ajde da kažemo do prošle godine. U vrtiću Naša radost smo uradili rekonstrukciju krova, postavili ogradu koja je uvijek bila problematična jer nije bilo ograde, ulazili su u dvorište i u noćnim satima raznorazni koji su i švrljali i fasadu pravili lom po dvorištu gde nam se igraju deca.
tako da je ta ograda jako važna. Pol je potpuno uređen, nabavljen je nov nameštaj i ormarići za decu i taj objekat sada zaista izgleda drugačije. Kad uđete u vrtić i u Crvenkapu i u našu radost, to je potpuno drugačiji utisak. U vrtiću Snežana je urađena staza na ulazu, kupljen je nov nameštaj, novi ormarići, novi krevetići, oprema za sve objekte predškolske ustanove. Uredili smo i gradsku pijacu i to je jedan projekat koji smo radili zajedno sa Ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Nabavljene su nove tezge, sve je asfaltirano, nabavljena je i atmosferska kanalizacija radi održavanja bolje higijene na pijaci i pijaca sada kao što i znamo, pored onog dela koji smo uradili pre nekoliko godina i sa ovim otvorenim delom izgleda sasvim drugačije. Ispred zgrade opštine je uvijek bilo problema sa parkiranjem. I proširili smo, ako sad više i pamtimo, je bilo samo u desnoj strani, samo neko rastinje koje smo sredili, uredili nov parking, sada i ima više parking mesta, da ih ima dovoljno, nema ih još, ali nastavljamo s uređenjem čitavog tog prostora i uređenjem parkinga ispred policijske stanice, ispred ove zgrade ovog prostora i ove kursu. U Knjaževačkoj gimnaziji u kojoj smo zamenili stolariju pre nekoliko godina, uredili salu, uredili sanitarne čvorove, uredili slačionice, sredili jedan veći deo krova, kupili mnogo nameštaja, sada smo završili sa kompletnim opremanjem time što smo uredili podove. Bilo je jako ružno vidjeti učionicu sa novim nameštajem, sa novim učilima, sa svim onim što je neophodno za dobro održavanje nastave, a dole podovi koji su od kada je napravljena gimnazija. Sada su sve učionice urađene sa novim podovima. U Minićevu, gde nam je osnovna škola bila prilično zapuštena, naročito onaj novi deo, fiskulturna sala, slačionice, sanitarni čvorovi, ulaz u samo dvorište škole, uradili smo sve, nažalost slikano je po snegu, nije bilo, nije sačuvana arhiva da vidite kako se izgledala ova škola i ulaz u salu pre nego što je uređena, kako izgleda sala. Parket koji je bio skroz propao i devastiran, evo kako izgleda sada, kako izgledaju plafoni, zidovi, kako izgledaju sanitarni čvorovi, slačionice, potpuno drugačije. Takođe, onaj mali park s leve strane u Minićevu je opremljen i senicima i novim mobilijarom za igru dece i sve je to nešto što daje potpuno drugačiju sliku Minićeva sa uređenim putem kroz Minićevo, trotoarima, Minićevo sad izgleda drugačije. Na gradskom stadionu smo napravili nove slačionice, radovi su pri kraju. I to je projekat koji nam je jako važan u čitavoj fazi razvoja sportskog turizma. Stari objekat slačionica, oni koji idu na fudbalski stadion, je nešto u što smo prethodnih godina, pa i decenije, ulagali dosta para, ali objekat je jednostavno star i koliko god para bude uloženo, čini mi se kao da su bačene u bunar. Ovako sada smo dobili potpuno nove slačionice uz pomoć ministarstva i Vlade Republike Srbije. Imamo nov objekat koji će biti gotov za nekoliko dana. Napravili smo slačionice kontejnerskog tipa i na fudbalskom terenu u Trgovištu. Želimo da stanovnici Trgovišta mogu da gledaju utakmice svog omiljenog kluba u Trgovištu. Da nema mnogo logike da Trgovište igra na gradskom stadionu. Tu će doći da gledaju samo oni zaljubljenici u fudbal koji će moći da dođu do gradskog stadiona. Ovako, u Trgovištu sa ovim slačionicama mogu da se igraju i utakmice, ostaje nam deo posla oko ograde, je tako Ljubiša, i onda imamo teren kakav je zaslužen. Kao što znate, jedna smo od retkih, ako ne i jedina opština u Srbiji, koja je na kraju 2021. godine obavila razgovore sa 25 saveta stanara naših stambenih zajednica, skoro pa sa svima. Identifikovali smo probleme koji ih muče, iako nismo morali, jer su stanari vlasnici svojih stanova i svojih stambenih zgrada, realizovali smo jako mnogo projekata upravo da otklonimo one urgentne probleme koje su stanari imali. Imali smo stambene zgrade gde su krovi prokišnjavali do te mere da vlasnici stanova na zadnjim spratovima nisu smeli da upale osigurače za struju. Voda im je curila po dnevnim sobama, nisu smeli da koriste električne uređaje, imali smo potoke
ni shodnike stambenih zgrada. Oni koji žive u stambenim zgradama to znaju. To su bili najveći problemi. Imali smo probleme i sa liftovima, i sa stanicama za grejanje, i još mnogo problema koje smo eto počeli da otklanjamo. Na velikom broju zgrada su urađeni ravni krovovi ili koski krovovi, hidroizolacijom veoma kvalitetni ovog tipa i više nemamo prokišnjavanja. Nastavljamo sa radom dok sve ono što nas tišti u našim stambenim zgradama ne rešimo i ne otklonimo. Prioriteti su naravno bili sopstveno učešće stanara, broj stanova, vrednost projekta, agilnost saveta stanara. Pokazalo se da nam najbolje funkcionišu oni saveti stanara gdje imamo upravnike iz redova saveta, a ne profesionalne upravnike iz drugih gradova. U Gornjem Zuniću je potpuno renoviran dom i uređen. Zuniće je ovdje selo do Knjaževca i bilo je žalosno gledati dom kako propada. Kao što znate, mnogo domova smo sredili u prethodnim godinama. 1.365.000 dinara je vrednost samo prve faze radova. Nakon toga je urađeno još mnogo posla, osveživanja krova, uređenja sala, krečenje, kao što vidite, to izgleda sasvim drugačije. Dom u Zubetincu je jedan od najvećih domova koji smo uradili. Lep je dom u Kaličini, prelep je dom u Vitkovcu, lep je dom u Grezni, ali ovo je jedan od zaista najvećih domova, to je, jeste udaljeno selo, međutim, selo u kome ima jako mnogo poljoprivrednika, u kome ljudi obrađuju mnogo hektara voća i to je selo koje zaslužuje da ima jedan objekat gdje mogu da se skupe i kad organizuju hajku na Vuka i ostale manifestacije i ovaj dom je prelep. U planu je uređenje još tri apartmana u desnoj strani doma koja će služiti za lovce, za sve ostale koji u Zubetinac dolaze po potrebi. U Kalni bioskop koji je bio potpuno propao smo sredili kompletno, manje više zbog filmskih projekcija što nije realno, ali za potrebe meštana Kalne i okolnih sela, čitavog Budžaka, treba da imaju jednu veću prostoriju gdje mogu da se skupe za neke proslave, za sastanke, na razne teme i zbog raznih potreba i na kraju ružno je bilo gledati propalu i oronulu zgradu u centru sela. Napravili smo i senike na ulazu u Kalnu s leve strane da turisti mogu da sednu, odmore, predahnu, upoznaju se sa tim gdje će putovati. Najvažniji projekti koji radimo su projekti koji se tiču vodosnabdevanja i posle jako mnogo decenija i više pokušaja neuspešnih pronalaženja vode u Koželju, konačno zajedno sa meštanima sela koji su zaista organizovani i vredni, pronađena je voda, počeli smo radove na izgradnji vodovoda, završena je, kako bih rekao, prva faza, uređena kaptaža, rezervoar, dovedena voda do doma. Ono što predstoji u narednom periodu je izgradnja sekundarne mreže vodosnabdevanja po selu. Uradili smo i kapelu na groblju u Trgovištu. Bilo je nedostojno gledati jedno groblje koje se nažalost širi kao i sva naša groblja, koje je bez kapele, da ljudi ne mogu da se na dostojanstven način oproste od svojih pokojnika. Uradili smo kapelu, kapela je sada izgleda i drugačije nego što je ovdje, ovo je u nekoj fazi radova bilo, tako da je i to jedna od investicija u Trgovištu. Uradili smo crkve i na istočnom groblju i u Kaličini. I neko će reći, evo u šta investiraju, imao sam prilike da čitam takve nebulozne komentare. Pa oni koji ne poštuju svoje pokojnike, neće poštovati ni svoje potomke. Žao mi je ljudi koji to ne shvataju. Ako žive daleko, nisu daleko od svoje sopstvene savesti i od svojih predaka. Ovo je crkva na istočnom groblju, a ovo je crkva u Kaličini. Napomenuo bih ovdje da smo kompletno uradili restauraciju fresaka u gradskoj crkvi, uradili uređenje zidova crkve. Oni koji idu mogu da posvjedoče da sada crkva izgleda potpuno drugačije, umjesto 6 crnih fleka, sada imamo prelepe freske,
koje su one stare, samo restaurirane, urađene na najstručniji način, konzervirane i sačuvane za buduće vekove, rekao bih. Crkva nam izgleda prelepo, na redu su poslovi oko reparacije ikonostasa, prvi deo je urađen, oni koji budu došli na božićnu liturgiju, vidjet će da je i ulaz u oltar potpuno, potpuno drugačiji, odnosno bit će kada bude završen Božić. U manastiru Svete Trojice, takođe, jako mnogo poslova na proširenju kapele, na uređenju prostora oko same crkve, jako mnogo aktivnosti i jako mnogo poslova i sa našim crkvom. Za investiciju održavanje puteva i ulica u gradu i selima uložili smo 60 miliona dinara. Po prvi put smo asfaltirali i ulice po selima. Naravno, nikada neće biti dovoljno para da se asfaltira sve ono što treba. Nikada neće biti dovoljno para da u svim selima uradimo i asfaltiramo sve ulice. Ali smo se trudili da tamo gde ima veći broj stanovnika, gde ima opravdanosti u tom delu, uradimo dobar deo posla. I da pređemo u priču o budžetu za 2023. godinu, kao što znate, iz budžeta se finansiraju direktni i indirektni korisnici budžeta, a u izradi budžetskog procesa učestvuju pre svega građani. Želimo da pre svega, kroz participativno budžetiranje, čujemo ljude. Oni su ti koji pune budžet, oni su ti kojima budžet treba da služi. Pare su njihove. Zato u tom procesu izrade budžeta obavljamo jako veliki broj razgovora sa raznim udruženjima, sa predstavnicima raznih organizacija, kako bi čuli od poljoprivrednika šta je to što je potrebno njima, od sportista šta je to što je potrebno njima, od svih ostalih korisnika šta je to što njima treba. Ne pretendujemo na to da smo pametniji od svih i da znamo bolje od stanovnika Vasilja šta je potrebnije Vasilju, od stanovnika Grezne šta je potrebno Grezni. Želimo da to čujemo od njih i da u dogovoru sa njima napravimo i planove i budžet. Svi ostali su i direktni indirektni korisnici, kao što su naše škole, mesne zajednice, predškolska, ustanove kulture, javna preduzeća, javne ustanove, opštinska uprava, naravno i predsjedništvo opštine Knjaževac. Ono što je zakonski okvir za donošenje budžeta je pre svega zakon o budžetskom sistemu, koji je krovni zakon. To je najvažniji zakon. Posle toga zakon o finansiranju lokalne samouprave, koji daje osnovne smernice na to šta je, za to šta je moguće finansirati iz lokalnog budžeta, zatim zakon o lokalnoj samoupravi i uputstvo za izradu budžeta koje svake godine od Ministarstva financija dobijamo, gde se definiše koliko možemo da projektujemo povećanje prihoda, koliko možemo da projektujemo povećanje plata, koliko možemo da projektujemo povećanje cena komunalnih usluga i ostale važne informacije. Ono što je jako važno su strateški dokumenti. Ne može da jedna opština donosi i usvaja budžete svake godine kako ih padne na pamet. Menjaju se neki ljudi, jedni predsjednici dolaze, drugi odlaze i onda svako radi za sebe kao da pre njega svet nije postojao. Zato postoje strateški dokumenti koji su jako važni. I jako je važno da postoji vertikalna i horizontalna povezanost strateških dokumenta. Svaki strateški dokumenat mora da bude povezan sa nekim dokumentom iznad, a uvek postoji neki dokumenat iznad, sve do republičkih strateških dokumenata. Pored toga, ti strateški dokumenti moraju da budu horizontalno povezani takođe, pa za jednu lokalnu samoupravu je jako važno ako ima strateški dokumenat o razvoju poljoprivrede, da on bude povezan sa strateškim dokumentom razvoja sela, pa da to bude povezano sa strateškim dokumentima iz razvoja infrastrukture i svega ostalo. Takođe mora da se vodi računa i o započetim projektima. Oni su uvijek prioritet. Ne želimo da ostavljamo projekte na pola. Projekat koji je započen je prioritet, ako se ne završi u jednoj godini iz raznih razloga, onda mora da bude završen u narednim godinama. Budžet opštine Knjaževac za 2023. godinu je 1.333.423.521 dinara. Ono što želim da vam kažem, pre nego što nastavimo priču o ovom budžetu, je pređašnja tačka je bila izvršenje budžeta za prvih 9 meseci.
S ponosom mogu da vam kažem da ćemo do kraja ove godine imati izvršenje budžeta od preko 90%. I jedna smo od retkih lokalnih samouprava koja će imati izvršenje budžeta od preko 90%. Pričam o izvršenju prihoda, što je jako važno. Kad imate izvršenje prihoda, možete da imate izvršenje rashoda. To je logično. Kad nema prihoda, ne može da bude ni rashoda. Tako da, po izvršenju budžeta, koje će biti preko 90%, svi možemo da shvatimo da ono što planiramo, to i uradimo. Ono što je jako dobro i što pokazuje privrednu krvnu sliku jedne opštine je ostvarenje poreza na zarade, koje ćemo imati u ovoj godini, u 2022. izvršenje preko 100%. Preko 100%. Planirali smo ambiciozno, a porez na zarade će biti veći i od tog ambicioznog plana. Planirali smo 334.560.000, preko 100% će biti ostvarenje poreza na zarade. To je ono što pokazuje privrednu krvnu sliku. To je ono što pokazuje da imamo veću uposlenost, da imamo bolje plate u opštini i u delu privrede. Budžet se puni od prihoda i primanja budžeta. I ovde vidite šta su prihodi, a šta su primanja. Prihodi budžeta su poreski prihodi, pre svega porez na imovinu kao direktan prihod budžeta, pa zatim porez na zarade, pa ostali porezi na prenos apsolutnih prava itd. Donacije i transferi su ono što dobijamo i od drugih nivoa vlasti ili od međunarodnih organizacija. Kao što znate, postoji tekući transfer koji od Republike dobijamo svakog meseca. Neporeski prihodi, prihodi od prodaje, nefinansijske i finansijske imovine, i ovo je teorijski naravno, preneta sredstva iz ranijih godina kao suficit i primanja od zaduživanja. Ono što je jako važno, moramo da počnemo da imovinom lokalne samouprave raspolažemo na jedan racionalni i efikasni način. To smo najavili i za ovu godinu, ali zbog zakonskih obaveza, produženja nekih rokova za restituciju itd. nismo bili u mogućnosti. Ono što je jako važno, kao i u sopstvenoj firmi, kao i u sopstvenoj kući, ako imate neku imovinu koja nešto vredi, a ne služi vam ničemu, pa to ćete naravno otuđiti i uložiti u nešto što će vam omogućiti bolji život. Nećete čuvati auto da truje, ako ga ne vozite, nego ćete ga prodati, pa ćete možda vaditi grejanje u kući. Upravo to želimo da uradimo i sa imovinom koja nam nije u funkciji razvoja, a ima potencijalnu vrednost. Kao što su razne lokacije na turistički atraktivnim lokacijama, kao što su razne lokacije u centru grada, kao što su razne lokacije u potplaninskim selima, koje trule, propadaju, sede u blatu, a neko bi možda kupio tu zemlju, mi bi ostvarili prihod, taj ko kupi tu zemlju, on će napraviti tu neki objekat gde će zaposliti ljude i koji će služiti ostvarenju novih prihoda. Struktura prihoda planiranih i primanja za 2023. vidite je ovde. Prihodi od poreza 680 i skoro 5 miliona dinara, preneta sredstva 38 miliona su projektna sredstva za projekte koji traju nekoliko godina. Njih ne samo da diramo, ovo postoje, bit će jednog dela suficita, ali uglavnom se radi o sredstvima koje su namenjene za projekte i ona stoje na posebnim računima. Primanje od prodaje nefinansijske imovine je upravo to što sam malo preobjašnjavao, 70 miliona dinara planiramo da prihodujemo od prodaje mnogih lokacija koje imamo, pre svega lokacije u centru grada gdje je sada onaj Blatnjavi parking je oglašena na prodaju i nadamo se da će imati kupca i nadamo se i znamo ako neko kupi on će morati da u roku od 5 godina izgradi stambeno-poslovni kompleks, znači imat ćemo nov lokal, novu stambenu zgradu, nov izvor prihoda i za poreznu imovinu i za komunalno opremanje, nove radnike koji će biti uposleni itd. Dom u Crnom Vrhu koji se raspada ćemo ulaziti na prodaju. Zašto da mi ulažemo novac u Crni Vrh kada je Crni Vrh turistički atraktivno mesto? Mi moramo da ulažemo u Zubetinac jer u Zubetinac niko neće doći da kupi dom i da investira. Moramo da to uradimo u Kaličini i u Vitkovcu. Ali u Crnom Vrhu će neko kupiti dom, mi ćemo dobiti prihod za budžet, taj neko će tamo napraviti hotel ili motel ili šta god, imat ćemo plus dodatne prihode. Oglasit ćemo i lokaciju za hotel koji smo projektovali do nivoa izdate građevinske dozvole i za bazena, još nekoliko lokacija koje su atraktivne ćemo oglasiti, naravno kroz transparentnu tržišnu utakmicu, nadamo se da ćemo doći do novih sredstava.
Javna sredstva se troše na rashode i izdatke, rashodi su ono što su stalni troškovi, plate, a izdaci su ono što je ulaganje u nove projekte, u novu vrednost, u sve ono što se može smatrati investicijama. I kao što vidite ovdje u strukturi, kapitalni izdaci 197 miliona, što pokazuje, to su sve ono što je planirano, ispravite me ako grešim, na kontu 511 u našem budžetu. Zatim imamo sredstva rezerve, koja su, ajde da kažemo, neka ušteda, ne ušteda, nego sredstva budžeta koje se troše za sve ono što ne možemo planirati u toku izrade budžeta, a iskrstiti potrebu u godinu. Subvencije su sve ono što dajemo drugim ustanovama, od socijalnih pa nadalje, 53 miliona. Rashodi za zaposlene, to su plate i sve ostalo, 270 miliona skoro, i vidite sve na ovim kolačima. Kao što znate, budžet se pravi po programima, postoje 17 programa i ja bih vam ovdje skrenuo pažnju. Vidimo i u apsolutnim iznosima, ali i u procentima šta je to što planiramo da po programima radimo. Pa evo nekoliko samo stvari koje su jako važne da bi ovaj budžet opredelio. Pre svega svi vole da pričaju o investicionim budžetima, o razvojnim budžetima, o socijalno odgovornim budžetima, ali o tome možemo da pričamo, dok ne vidimo procente, možemo samo da pričamo. A kad vidimo procente, onda znamo o čemu pričamo. Pa evo, ako pogledamo samo programe 8, 9 i 10. To su programi predškolsko vaspitanje, osnovno obrazovanje i srednje obrazovanje. Vidimo cifru od 21,5% koliko ulažemo u obrazovanje. Ako imamo nešto važnije od naše dece, neka mi neko kaže. Naše škole, naša predškolska i sa svim objektima su uređene da je jako teško pronaći nešto novo što bi u tim školama trebalo raditi. Nemamo, nažalost, onoliko dece koliko bi želeli u našim školama, ali za tu decu koje imamo u tom broju kojom želimo da napravimo najbolje moguće uslove za njihovo obrazovanje, socijalizaciju, odrastanje i sve ostalo. Ako pogledamo program 11, socijalna zaštita, vidjet ćete da samo na toj poziciji imamo 7,5%. To govori u prilog tome da smo socijalno odgovorna opština koja je vrlo solidarna sa svim onima kojima je potrebna pomoć. Ne radi se tu samo o socijalno ugroženim slučajevima, tu se radi i o stipendijama za decu, vidjet ćemo posle kroz obrazloženje, i o besplatnim užinama i o svemu ostalom. E sada kada pričamo o onome šta su investicije i šta je razvoj, to je naravno definisano kroz programe kao što su program broj 1, program broj 2, program broj 3. Pa ako saberemo i naravno i ostali program broj 4, tu nam je najveći jedan od završetak projekta izgradnja ovog SPA centra, pa program broj 7, organizacija saobraćaja i saobraćajne infrastrukture, gdje su investicije u naše puteve, što kapitalne, što tekuće održavanje, letnje, zimsko i sve ostalo. Pogledajte koliko je procenata koji se izdvajaju samo za te namene. Preko 30% budžeta može se reći da ide u nove investicije. I to je nešto što pokazuje da je ovaj budžet toliki koliki jeste, vrlo razvojno i investiciono orijentisan. Program 1 stanovanje, urbanizam i prostorno planiranje, imamo pozicije izrada urbanistički projekta tehničke dokumentacije i to su plan generalne regulacije Knjaževca, radimo novi plan i to je jako važno da bi stvorili, vreme se promenilo, stari je urađen mladene pre više od 11 godina i stvari se menjaju, život se menja, to je planski osnov za dalji razvoj grada, moramo da osluškujemo i da svima onima koji žele da grade, rade, pružimo mogućnost da to rade na legalan način, a ne na divlji. Zatim radimo projekat vodosnabdevanja u Vini, projekat sekundarne mreže kanalizacije u opštini. Radimo tehničku dokumentaciju za vodosnabdevanje svih potplaninskih sela, da bi uopšte mogli da pričamo o daljem razvoju turizma u tim potplaninskim selima. O mostu na Svrdičkom timoku u centru grada smo pričali pre nekoliko godina.
Uradili smo i dalje mislim da je to najbolji način da dođemo do novih projekata, raspisivanje konkursa, gde će se naši mladi sugrađani, mladi arhitekte iz ostalih gradova koje pravi iz čitave Srbije sa svojim idejnim rešenjima javljati i gde ćemo birati najbolje. To smo uradili prošli put. I komisija sastavljena od arhitekata i građevinaca izabrala jedan zaista jako atraktivan projekat. Nažalost, ispostavilo se da taj atraktivni projekat nema ko da izvede. Tri puta smo raspisivali konkurse, odnosno javne pozive za izvođače i pokazalo se da je to za one velike firme premali posao, a za male firme prekomplikovan posao. Most moramo da zamenimo, ovo je skoro truo, prionuli smo na izradu novog projektnog rešenja, vrlo blizu smo završetku tog projekta, most će biti atraktivan, jeftiniji, primeren i onome šta je sadašnja situacija u centru grada, ali i onima šta jesu mogućnosti za projektovanje na kraju krajeva i potrebe našeg grada. Kao što smo započeli sa uređenjem zgrada, nastavljamo i u narednoj godini, fasade smo uredili u centru kao što znate sve, hoćemo da nastavimo i dalje, hoćemo da i dalje razgovaramo sa savetima stanara, da otklanjamo njihove probleme, želimo da pre svega ovu zgradu u samom centru grada kod trga Branka Radičevića da uradimo kompletno fasadu jer mnogo ljudi tu prođe, centar je grada, pada im malter po glavama dok sede po onim lokalima ili šetaju sa decom. I čeka nas čitav niz sastanaka sa savetima stanara i nastavak tog posla. Komunalna delatnost 115 miliona i 300 hiljada dinara, znači blizu 10% budžeta ide samo za to i od toga upravljanje javnim osvetljenjem 43 miliona, struja i sve ono što su bile investicije u zamenu postojeće rasvete LED rasvetom. Održavanje javnih zelenih površina i održavanje čistoće na površinama javne namene su ove cifre od 22 i 30 miliona dinara. Zona higijena, bolna tema, psi lutalice i sve ono što muči sve opštine u Srbiji i našu, traumirani smo i frustrirani svi. Na pragu smo toga da napravimo dogovor sa veterinarskom stanicom, već sada pružamo usluge besplatne sterilizacije, besplatnog čipovanja i besplatne vakcinacije za one koji sterilišu i čipuju svoje pse. Zakon jasno kaže, svi oni koji čuvaju pse moraju da svoje pse čipuju, moraju da ih vakcinišu i moraju da ih sterilišu, osim ako nemaju registrovanu odgajivačnicu. Psi lutalice, dragi dame i gospodo, nisu pali s Marsa. To su naši psi, psi neodgovornih vlasnika koji kada im se okoti pas, izbace štenad u gradski park ili gde god po gradu, oni koji čuvaju svog psa mesec, dva ili tri, pa kad im se dosadi puste ga na ulicu, to su ti psi. I oni neće nestati ni ako napravimo privremeni azil o kome pričamo. Privremeni azil je privremeni gde treba da se uradi upravo to. Sterilizacija, čipovanje, čišćenje od parazita, vakcinacija i vraćanje na lokaciju, dakle suzeti, tako kaže zakon. Mislimo da ćemo da kroz ove nove mere i kroz projekat koji planiramo uradimo zajedno sa veterinarskim službama uspeti da smanjimo broj pasa lutalica na ulicama i da ih kroz sterilizaciju učinimo bezopasnijim. Proizvodnje i distribucija toplotne energije su 3 miliona dinara subvencije za toplanu, za servisiranje dugova od pre 20 godina, za prenorodnim rezervama, za mazut i za struju. Nastavljamo sa uređenjem grobalja, 3 miliona dinara za krečenje, čišćenje, uređenje obe kapele, kao i za izmeštanje na istočnom groblju one kućice gde radnici standarda u nedostojnim uslovima borave. Želimo da im napravimo kontejner gde će moći da se istuširaju i da imaju bolje uslove za rad. To su 52 miliona onih 30 i 22 održavanje čistoće na zelenim i javnim površinama. Lokalni ekonomski razvoj, 15 miliona dinara su subvencije za Agenciju za razvoj Knjaževca i za preduzeće Timok. Mere aktivne politike zapošljavanja, to je lokalni akcioni plan zapošljavanja. Udružujemo sredstva sa Nacionalnom službom za zapošljavanje za novu stručnu praksu, za javne radove, za sve ono što procenimo da postoji od mera Nacionalne službe, da želimo da radimo zajedno sa njima.
projekti inovacije za lokalne promene i socioekonomsko osnaživanje Zapadnog Balkana su projekti u kojima učestvujemo, finansiraju strane organizacije. Razvoj turizma 46 miliona dinara, to je, su sredstva namenjena za mnoge manifestacije, za sve ono što je promocija grada, za sve ono što radi naša turistička organizacija i za završetak radova, odnosno radovi će biti fizički završeni u narednim danima, ali će plaćanje ostati u iznosu od 26 miliona za narednu godinu. U Staroj Čaršiji takođe želimo da uredimo onaj deo od direkcije, od vozenog mosta, pa kako bih rekao, do nekadašnje kafane Vinjak 5, fasade i sve ostalo kao i onaj deo trotoara. Za sve ono što planiramo da radimo u poljoprivredi 23 miliona dinara i to su sredstva koje smo definisali sa našim udruženjima poljoprivrednih proizvođača. Nastavljamo sa onim što je ideja vodilja, to su investicije u nove obime poljoprivredne proizvodnje isključivo. Ne zanima nas subvencionisanje postojećih, zanima nas povećanje obima u pčelarstvu, u voćarstvu, u stočarstvu, nažalost, koliko ima ljudskih kapaciteta i potencijala po selima, ali u svim ostalim gradovima. I tu naše mere definišemo tako što razgovaramo sa udruženjima. Oni kažu treba nam to i to, i to i to stavimo u program, dobijemo saglasnost ministarstva i radimo. O efektima onog što smo uložili do sada suvišno je pričati, mislim da smo pričali o tome više stotina puta. Zaštita životne sredine, 20 miliona i ovo je jako važno, ovo što vidite, tačka 4, uređenje kanalizacione mreže u Bokinskoj ulici Ace Stanovića, u delu Nemanjine, u raznim krakovima i po Trgovištu i u Dubravi i svuda. Mi imamo recimo deo grada kuće Ace Stanovića pa do onog mosta zelenog koji nema kanalizaciju s desne strane, jer se nalazi ispod nivova gde prolazi glavni kanalizacijni vod. U centru grada nemamo kanalizaciju. I to ćemo konačno, su se stekli uslovi, postoji tehnička rešenja i to ćemo uraditi u 2023. godini. U Trgovištu naravno završit ćemo još nekoliko sokaka, ostaće nam još jedan deo posla, ali možemo da kažemo da smo i u Trgovištu na delu fizičke realizacije od preko 90% povezanosti na kanalizacionu mrežu. Organizacija saobraćaja i saobraćajna infrastruktura blizu 136 miliona dinara investicija u puteve, u investicionalno održavanje puteva, u tekuće održavanje puteva, u krpljenje udarnih rupa, u zimsko održavanje, u javni prevoz, u sve ono što se tiče ovog programa. Predškolska ustanova 174 miliona dinara, kao što vidite, jako mnogo sredstava odvajamo za predškolsku ustanovu i ono što je jako dobro što bih napomenuo, jedna smo od retkih opština koja nema liste čekanja za upis u predškolsku. I ako se pojavi, to se mislim rešava bukvalno trenutno, tako da nemamo decu koja bi žela da idu u vrtić, a ne mogu da budu upisani. Za osnovno obrazovanje i vaspitanje 82 miliona, vidite po školama koje je koliko dodeljeno, imali smo sastanak i sa njima, sa direktorima svih škola, koliko su rekli da im treba para, toliko su para dobili. Od većih investicija imamo izgradnju sportske hale u osnovnoj školi Dubrava, za šta nam je ministarstvo prosvete pomoglo sa 10 miliona dinara, 20 miliona su sredstva naših budžeta. U srednje obrazovanje za gimnaziju 8, za tehničku školu 11 i 250, za regionalni centar 11 i 154, za deo radova i za razne edukacije, seminare, kurseve, usavršavanja i sve ono što organizujemo kako za prosvetne radnike, tako za lica s evidencije nezaposlenih, priprema nastava za osmake, priprema nastava za maturante, za upise na fakultete i sve ostalo. Socijalna i dečija zaštita je program na koji možemo da budemo ponosni svi zajedno. Preko Centra za socijalni rad, koji radi zaista jako savjesno, dobro i ekspeditivno, isplaćujemo, samo pogledajte cifru, 3200 zahteva je odobreno za jednokratne novčane pomoći. Kako direktor kaže, mnogo, mnogo, mnogo veći gradovi nego što je Knjaževac nemaju toliko isplaćenih zahteva.
što pokazuje nije da ih u drugim gradovima nema, ima ih, ali te ljude niko neće da čuje, te ljude niko neće da vidi. Kod nas ekipe našeg centra za socijalni rad prepoznaju potrebe, idu, na terenu su i ko ne dođe kod njih, oni kod njega. Ono što, na što takođe treba da budemo ponosni je ova tačka ovde, stipendije za studente i učenike. Više od 300 stipendista je, tačnije 370. Isplaćujemo stipendije ne samo za talentovane i siromašne, nego smo jedina opština u Srbiji, jedina lokalna samouprava, koja je prepoznala i svoje odluke stavila stipendije za decu sa hroničnim oboljenjima, stipendije za decu sa urođenim invaliditetima, stipendije za decu bez roditelja. Imamo, nažalost, i takve slučaje kod decu čiji su roditelji preminuli. Ne obraćamo pažnju kao sve ostale opštine, ovi su talentovani, njima treba, ovi su siromašni, njima treba. Pa treba i onoj deci koje su možda bolesne, treba i onoj deci koje su invalidi, treba i onoj deci čiji je roditelj nastradao, umro, preminuo, jedan ili oboje, nažalost, imamo i takvih slučajeva. I imamo još 30 stipendija koje smo uveli od prošle godine, koje dajemo, svetosavske stipendije koje dajemo svim studentima koji imaju prosek preko 9. Prošle godine ih bilo 32, svi su oni na Svetog Savu izašli na binu, dobili aplauz od svojih roditelja, od svojih sugrađana, predstavili se knjaževačkoj javnosti, dali smo im po 300 eura. Želimo da tu decu pre svega vidimo i predstavimo. Oni su naš ponos, oni su budućnost Knjaževca, želimo da ih vidimo i upoznamo. Knjaževac će biti grad kojim će oni upravljati. Ne želimo da nam ta deca sede negdje i da ne znamo s kakvim potencijalom raspolažemo. Ima nas malo, ali moramo da se prepoznajemo i da znamo koliko veliko. Podrška rađanju i roditeljstvu 17 miliona dinara. Podaci za povećanje nataliteta izdvaja jako mnogo para za sve ono što su lečenje steriliteta, vantelesna oplodnja, pomoć mladim bračnim parovima da se ostvare kao roditelji. I nema veće satisfakcije i zadovoljstva nego kad dobijemo, kao što smo pre neki dan dobili, pismo zahvalni roditelji novorođene bebe koji su se mučili 10-15 godina, na primjer, nisu mogli da imaju decu, i posle mnogo neuspelih pokušaja i posle potpune finansijske iscrpljenosti za dalje lečenje, uz našu pomoć, uz pomoć budžeta, su se ostvarili kao roditelji, a ima takvih primjera mnogo. Jedan takav primjer je dovoljan da opravda sva ova sredstva, a ima ih više. Zdravstvena zaštita, 1.500.000 dinara za sada, vidjet ćemo tu koliko će još sredstava biti potrebno, pa ćemo u toku godine i da dodajemo. Započeli smo sa izradom projektno-tehničke dokumentacije i priveli je kraju za izgradnju novog objekta centra za dijalizu za naše bubrežne bolesnike, da ne bi morali da idu do Zaječara i nazad. Sa tim projektom se zbog one korone i zbog mnogih problema zastalo, ali od tog projekta ne odustajemo i ukoliko bude bilo sredstava iz ostalih izvora finansiranja što nam je najavljeno, taj projekat ćemo realizovati. Razvoj kulture i informisanja za sve naše ustanove iz oblasti kulture, dom kulture, biblioteka i muzej, koji su zaista odlične ustanove, ali napomenuo bih da nam je Zavičajni muzej prošle godine u konkurenciji 150 i koliko bila ne? Svih muzeja u Srbiji proglašen za najbolji muzej u Srbiji. Vidite koliko ima i svako od tih ustanova budžeta. Ono što je važno je za projekt udruženja građana 15 miliona, za verske zajednice 5 miliona, za medije 11 miliona dinara, a za naše ustanove, vidite, Dom kulture 38, Zavičajni muzej 26, Narodna biblioteka 15 miliona. Dom kulture je ogroman objekat čije održavanje je jako skupo, grejanje objekta koji je priključen našu toplanu je po 600-700 hiljada dinara mesečno, jako mnogo para za struju i sve ostalo, ali zar smemo da dopustimo da onakav kapital, jedan od najvećih domova kulture u Srbiji, propada i da ga održava adekvatno. Razvoj sporta i omladine je čak 84,5 miliona dinara i tu završavamo svlačionice na gradskom stadionu i radimo nove terene, kao što ste vidjeli u onom
zapuštenom delu ispod poligona koji je bio do skora Zmijarnik. Sada se uveliko radi na izgradnji novih terena za male sportove, multifunkcionalnih koji će biti ograđeni i u sklopu sa tri fudbalska terena, sa kompleksom terena za male sportove, imaćemo nešto što retko koji grad u Srbiji ove veličine ima, da ponudimo ne samo našim klubovima i našoj deci omladini, već i onima koji žele da u Knjaževac dođu, na pripreme, na takmičenja, turnire, kampove itd. itd. 55 miliona ide za sportske klubove i oni će morati da malo pritegnu kaiš, ne nešto mnogo, prošle godine smo izdvojili 60, ali mislimo da ima prostora i mogućnosti za uštedu u tom delu, iako su putni troškovi da utakmice poskupili, iako su kotizacije poskupile, to sve stoji, smatramo. I sigurni smo da naši klubovi dobijaju mnogo više para pojedinačno nego klubovi koji se takmiče i u višim rangovima takmičenja u mnogo bogatim gradovima. Ne bih da upoređujem, ali ako bi napravili analizu negde i videli koliko izdvajaju mnogo bogatiji veći gradovi za svoje klubove koji se takmiču u saveznom rangu, a koliko mi za klubove koji se takmiču u nižim rangovima, onda bi videli da mi izdvajamo više i to značajno više. Opšte usluge lokalne samouprave 236 miliona dinara skoro i kroz ovaj program je vezano sve što se tiče mesnih zajednica, što se tiče održavanja, što se tiče održavanja objekata u opštinskom vlasništvu, domova po selima, opštinskih lokala, zgrada, sve imovine. Tu su bilansirane i plate za zaposlene u upravi, za sve ostale troškove i sve ono šta bukvalno služi čitavom sistemu javnih preduzeća, ustanova i građana. Program energetske efikasnosti 28 miliona dinara, to je deo sredstava koji se prebacuje iz ove godine i deo sredstava za narednu godinu. Ja se nadam da ste svi upoznati sa onim šta kao lokalna samouprava sa Ministarstvom energetike radimo, raspisujemo konkurse, javne pozive i sufinansiramo sa 50% bez PDV-a za zamenu stolarije, za uređenje fasada, za uređenje, za nabavku kotlova, za nabavku radijatora, za solarne panele. Nažalost, nismo mogli da zbog dinamike poslova završimo sve ono što je početo u 22. nego grosne stave prenosimo u 23. Raspisujemo novi konkurs u 23. i koristim priliku da pozovem sve građane da prate ove konkurse i da se na njih javljaju jer im je to sjajna prilika da uz pomoć opštine i Ministarstva energetike učine svoje kuće ili stanove energetski efikasnije. Dragi dame i gospodo, ovo je ukratko, nadam se slikovito, ono što planiramo za 2023. godinu. Naravno, bit će više rebalansa budžeta, pratit ćemo, budžet je živa stvar, pratit ćemo dešavanja, očekujemo neke viškove prihoda, ali računajući na dobro izvršenje iz ove godine, ne sumnjam da će tako biti i u 2023. godini. Sa nama su i svi direktori javnih preduzeća i ustanova za eventualna pitanja, sugestije i primedbe, a i moja malenkost stoji na dispoziciji za sva pitanja i odgovore. Hvala. Hvala predsjedniče Vlada na iscrpnom izlaganju. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Gospodin Marko Ignjatović, odbornik, izvolite. Poštovani odbornici, predsjedniče skupštine, predsjedniče, ovako, čuli smo ovako, to je baš bilo ovako iscrpno, lepo za slušanje, ali ima tu mnogo stvari koje nisu baš takve. Pa da krenemo ovako, nama stoji, kaže, organizacija Sabića i Sabića infrastruktura 135 miliona, to lako zvuči. Ali od toga mi imamo pola tih para za javni prijevoz, koji je i dalje diskutabilna stvar i o tome stvarno mora da se vidi kako to funkcioniše i gde je tu najveći problem. Onda, od ostatka tih para, kaže, organizacija Sabića i Sabića infrastruktura, pa onda 26 miliona zgradi građevinske objekte.
to mi baš nije jasno, mi se stavljaju ono jasno koje povlade, pa gde to ide. A interesantno je što ovo sve što se radi malo prije što je rađeno, da je rađeno u februari martu. Pa smo i letos bili jednom onako dobrom zimskom stupu. Vrlo interesantno je šta priča. Onda idemo ovako. Ponašno je roditeljstvo, o čemu smo pričali malo pre, vidim da je 5 miliona manje u odnosu na prošlu godinu. Da bi samo htjeli čujem zbog čega se to smanje, da li ima manje zahteve ili nema pare ili šta je u pitanju. Onda imamo ovako, funkcionisanje mesnih zajednica, 19 miliona manje nego prošle godine. I to je vrlo interesantno zato što je prošle godine, to je ova godina, izvinjavam se, bila izborna, ova sada nije. Znači, postojate tepiće stvari što vi plaćate mesnim zajednicima, to je okej, a očigledno ovih 20 miliona su bili za one predizborne aktivnosti koje su rađene u martu, februari i martu. I vrlo interesantna stvar, što ste zadnje rekli, klubovi, mi izdvajamo više za klubove koji su nižim u rangovima, u odnosu na veće gradu. To je da lovi šoko ima više para da se malo bolje pasili, u odnosu na te drugi što gromanje para. Toliko za sada. Hvala. Hvala vama. Da li još ne dužan reč, gospod Milan Đokić, predsjednik opštine, izvolite. Pa evo, da odgovorimo na pitanje koje su, kako bih ovo jednostavno, da za saobraćaj izdvajamo ogromnu cifru i dobar deo tih para ide za javni prevoz. Kao što znate, prvi u Srbiji smo uveli besplatan javni prevoz za sve kategorije stanovništva. I odgovorno tvrdim da imamo najjeftiniji prevoz u Srbiji. Odgovorno tvrdim. Po kilometru, evo, možemo da radimo analize, posle su mnoge opštine uvele besplatan prevoz za sve. I kod nas je najjeftiniji prevoz. Kako funkcioniše? Da li je idealno? Nije. Je li ima problem? Ima. Nekad zakasne vozači, nekad krenu ranije. Dešava se. Kontrolišemo, pokušavamo da otklonimo te probleme na dnevnom nivou. Pomoćnik Mišel Nikolić je zadužen za kontrolu toga, skoro pa svaki dan je na autobuskoj stanici i gleda šta se tako dešava, ali javni prevoz rade ljudi, vozači, naše komšije koji eto, nekad su odgovorni, nekad nisu, nekad zakasne, nekad. To je problem u tom delu posla. Da li su vozila sva po uslovima ugovora nova? Jesu. Ali da li ima problemi, da li će ih biti, pa biće ih. Otklanjamo ih u vodu. Ali da li su građani zadovoljni javnim besplatnim prevozom? Naravno da jesu. Setite se vremena kada nije bilo autobusa do naših sela. Po jednom velikom istraživanju koje je rađeno pre 13 godina, to je nešto što je bio najveći problem žitelja Knjaževca tada. Ne služi samo ljudima koji žive na selu, nego i našim mladim ljudima koji žive u gradu, a idu do sela da pomogu roditeljima i da se bave poljoprivredom. Zgrade i građevinski objekti, investiciono državno, putevo, samo se tako zove komunalno. I to je na toj poziciji bilansirano, znači u putevo, u održavanje i investiciono putevo. Nema tu zgrada, ako piše zgrada, tako samo za ovaj konto, postoji tamo neki šifrarnik, ako bi se malo bolje uputili u proučavanje budžeta, to bi znali, ali ne očekujem da to i znate. Za mesne zajednice izdvajamo onoliko koliko im je potrebno. Uradili smo domove u 12 sela. Nema više zahteva. Mi bi, nema više zahteva. Odvojili bi mi još koliko treba. Ali nema, nažalost, više zahteva. Gde god se pojavila mesna zajednica i tražila nešto, mi smo bilansirali. Tako da i za to je odgovor taj. A za fondaciju izdvajamo manje zato što smo ove godine izdvojili 22, ali mi smo potrošili 22, nego 17. Ne postoji zahtev koji je odbiven. Ne postoji zahtev koji je odbiven. Za lečenje deteta, za lečenje steriliteta, za lečenje bolesnih, za vantelesnu oplodnju, ne postoji odbiveni zahtev. Pa zašto da bilansiramo više para nego što je potrošeno? Oni koji se razumiju u budžet, oni ne gledaju prošlogodišnji plan, nego gledaju izvršenje. Pa pametni ljudi kažu, ej, ove godine sam bilansirao 22 miliona, potrošio sam 16, zašto da za sledeću godinu ponovo bilansiramo 22?
To ne znači smanjenje, nego znači planiranje u skladu sa potrebama. Tako da pozivam oni koji žele da daju sugestije da se bolje upute u budžet, u suštinu, u funkcionisanje, mora da se malo pročita zakon o budžetskom sistemu, zakon o finansiranju lokalne samouprave, mora da se uzme izvršenje za 9 meseci pa se pogleda tamo procenti neki nešto, pa se napravi analiza koliko će trebati i onda možemo da ozbiljno diskutujemo i polemišemo izvršenje. Hvala, Bezniče. Da li još neko žele reći? Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog odluke budžeta opštine Knjaževac za 2023. godinu i predlog kadrovskog plana opštine Knjaževac za 2023. godinu. Ko je za, molim da glasa. Hvala. Ima li ko protiv? Ne. Konstatujem da je skupština većinom glasova donela odluku o budžetu opštine Knjaževac za 2023. godinu i kadrovski plan opštine Knjaževac za 2023. godinu. Prelazimo na četvrtu tačku dnevnog reda. Predlog odluke o uniformi, oznakama na uniformi i način nošenja uniforme komandant milicionera. Materijal je dostavljen i opštinsko veće i komisija za normativnu delatnost predstavke i žalbe razmatrali su navedeni materijal, izveštaj i sa tim sednicom takođe dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Predstavnik opštinske uprave, gospođa Brankica Milošević, izvolite. Poštovani odbornici, poštovano predsedništvo, predlogom odluke o uniformama, oznakama na uniformama i načinu nošenja uniforme komunalnog kod milicionera u opštini Knjaževac uređuje se izgled, način nošenja i vrste uniforme koji će budući komunalni milicioneri imati. Uniforma komunalnog milicionera će biti osnovna, dodatna i svečana uniforma. U članovima 7, 4, 5 i 7 opisuju se izgledi kako osnovne, tako dodatno tipa i svečane uniforme. Inače, uniforma će biti zelene boje sa oznakama koje su crnim slovima na beloj podlozi. Oznake na uniformama jesu komunalna milicija, opštine Knjaževac. Uniforme će sadržati na sebi grb opštine, kao i prezime, identifikacioni broj i položaj komunalnog milicionera i njegovo zvanje. Način nošenja uniforma, odnosno kada se prelazi sa letnje na zimsku, kada se nosi svečana uniforma, to ogleda i uređuje način i povjerenje komunalne milicije, u zavisnosti od potrebe. Hvala. Hvala. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog odluke o uniformi, oznakama na uniformi i načinu nošenja uniforme komunalnog milicionera. Ko je za, molim da glasa. Hvala. Ima li ko protiv? Uzdržani? Ne. Konstatujem da je skupština većinom glasova donela odluku o uniformi, oznakama na uniformi i način nošenja uniforme komunalnih milicionera. Peta tačka dnevnog reda. Predlog odluke o razrešenju i imenovanju članova i zamjenika članova opštinske izborne komisije opštine Knjaževac u stalnom sastavu. Materijal je dostavljen i komisija za imenovanje i postavljanje odlikovanja i nagrade utvrdila je predlog odluke i s izveštajem sa te sednice su takođe dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog odluke o razrešenju i imenovanju članova i zamenika članova opštinske izborne komisije opštine Knjaževac u stalnom sastavu. Ko je za, molim da glasa. Hvala. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržani? Ne. Konstatujem
konstatujem da je Skupština većinom glasova donela odluku o razrešenju i imenovanju članova i zamenika članova opštinske izborne komisije opštine Knjaževac u stalnom sastavu. Prelazimo na šestu tačku dnevnog reda. Predlog odluke o davanju saglasnosti na nacrt aneksa 3 javnog ugovora o poveravanju obavljanja komunalne delatnosti gradskog i trivijalskog prevoza putnika u kopnom drugom saobraćaju na teritoriji opštine Knjaževac. Materijal je dostavljen i opštinsko veće komisije za budžet i investicije i komisije za obavljanje delatnosti predstavnika žalbe razmatrali su navedeni materijal i izveštaj sa tih sednica takođe dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Gospođa Marija Jelenković, šef odeljenja za privredu i društvene delatnosti. Izvolite. Poštovani odbornici, dobar dan. Malo pre je bilo reči o rashodima koji se odnose na javni prevoz i ovaj aneks ugovora, aneks 3 ugovora sa javnim, sa prevoznikom se odnosi na izmenu cena prevoza. S obzirom na to da je doneta nova uredba o utvrđivanju maksimalnih cena naftnih derivata, a odnosi se i na cene koje se koriste za javni prevoz, odnosno cene su smanjene u odnosu na period iz septembra meseca kada je zaključen prethodni aneks ugovora, on se utvrđuje i utvrđuju se niže cene za prevoz malim i velikim autobusom, a to proizvodi i niže rashode koje se odnose na javni prevoz. Hvala vama. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog odluke i davanje saglasnosti na nacrt aneksa 3 javnog ugovora o poveravanju obavljanja komunalne delatnosti gradskog i prigradskog prevoza putnika u kopnenom drumskom saobraćaju na teritoriji opštine Knjaževac. Ko je za, molim da glasa. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržanih? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasa donela odluku o davanju saglasnosti na nacrt aneksa 3 javnog ugovora o poveravanju obavljanja komunalne delatnosti gradskog i prigradskog prevoza putnika u kopnenom i drumskom saobraćaju na teritoriji opštine Knjaževac. Prelazimo na sedmu tačku dnevnog reda. Predlog rešenja o davanju saglasnosti na statut predškolske ustanove Bajka Knjaževac. Materijal je dostavljen i opštinsko veće komisije za normativnu delatnost predstavnika žalbe razmatrali su navedeni materijal i izveštaj sa tih sednica su takođe dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Gospodin Marko Ristić, zamenik načelnika opštinske uprave. Izvolite. Uvaženo predsedništvo, dame i gospodo odbornici, na jednoj od prošlih sednica Skupštine opštine Knjaževac doneta je odluka o promeni osnivačkog akta predškolske ustanove Bajka Knjaževac radi usklađivanja sa zakonskim propisima. Po njenom donošenju i stupanju na snagu, predškolska ustanova Bajka ima obavezu da svoje opšte akte uskladi sa odredbama iste odluke. Statut predškolske ustanove Bajka je dokument na koji saglasnost daje Skupština opština Knjaževac i on je u sferu usklađen sa odlukom koju sam naveo, kao i sa svim potrebnim propisima. Ukoliko imate neke dodatne pitanja, vi ćete mi vas odgovoriti. Hvala puno. Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na statut predškolske ustanove Bajka Knjaževac. Ko je za, molim da glasa. Hvala. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržanih? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o davanju saglasnosti na statut predškolske ustanove Bajka Knjaževac. Osma tačka dnevnog reda. Predlog rešenja o davanju saglasnosti na odluku nadzornog odbora JP Bogovina Bor o utvrđivanju cene kubnog metra sirove vode. Materijal je dostavljen i opštinskoj veći komisije za budžet i investicije, razmatrali su navedeni materijal i izveštaj sa tih sednica su takođe dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Zatvaram pretres i stavljam
stavljam na glasanje predlog rešenja o davanju saglasnosti na odluku nadzornog odbora javnog preduzeća Bogojna Bor o utvrđivanju cena kubnog metra sirove vode. Ko je za, molim da glasa. Hvala. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržani? Ne. Konstatujem da Skupština većinom glasova donela rešenje o davanju saglasnosti na odluku nadzornog odbora javnog preduzeća Bogojna Bor o utvrđivanju cene kubnog metra sirove vode. Prelazimo na 9. tačku dnevnog reda. Predlog rešenja o prestanku mandata pravobranioca opštine Knjaževac. Materijal vam je dostavljen i opštinsko veće razmatralo predmetni materijal i izveštaj sa tih sednica su takođe dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Ukoliko ne, otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o prestanku mandata pravobranioca opštine Knjaževac. Ko je za, molim da glasa. Slavimire, ako možete da sednete ili izađete. Hvala. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržani? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o prestanku mandata pravobranioca opštine Knjaževac. Prelazimo na 10. tačku dnevnog reda. Predlog rešenja o imenovanju direktora Centra za socijalni rad dr. Mihajlo Skupar u Knjaževcu. Materijal je dostavljen i Komisija za imenovanje i poslovljenje, odlikovanje i nagrade utvrdila je predlog rešenja i izveštaj sa tih sednica su takođe dostavljeni. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o imenovanju direktora Centra za socijalni rad dr. Mihajlo Skupar u Knjaževcu. Ko je za, molim da glasa. Hvala. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržani? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o imenovanju direktora Centra za socijalni rad dr. Mihajlo Skupar u Knjaževcu. Da li želite da se obratite? Izvolite. Direktor Centra za socijalni rad, dr. Mihajlo Skupar u Knjaževcu, Aleksandar Stojanović, izvolite. Hvala vam. Uvaženi predsedavajući, poštovani odbornici, dragi kolege i saradnici, samo želim da iskoristim priliku da se zahvalim svima na ukazanom poverenju. Ja se nadam da ću isto i opravdati, a svakako mi je namera i cilj da kao i do sada svoj rad i dalje baziran na implementaciji osnovnih postulata i načela socijalne zaštite, kao i svih onih programskih aktivnosti koji su kao tako propisane u skladu sa našim zadacima i naravno sve u skladu sa zakonom, tako da, eto, još jedna spala svima i živost. Hvala ljubre, želim vam puno uspeha u daljem radu. Prelazimo na 11. i poslednju tačku dnevnog reda. Predlog rešenja o izmeni rešenja imenovanja članova školskog odbora osnovne škole Dimitrije Todorović Kapar Knjaževac. Materijal vam je dostavljen i Komisija za imenovanje, postavljenje, odlikovanje i nagrade utvrdila je predlog rešenja i izveštaj sa tim sednicom takođe i dostavljen. Da li predlagač želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Ukoliko ne, otvaram pretres po ovoj tački dnevnog reda. Ko želi reč? Zatvaram pretres i stavljam na glasanje predlog rešenja o izmeni rešenja imenovanja članova školskog odbora osnovne škole Dimitrije Todorović Kapar Knjaževac. Ko je za, molim da glasa. Hvala. Ima li ko protiv? Ne. Uzdržani? Ne. Konstatujem da je Skupština većinom glasova donela rešenje o izmeni rešenja o imenovanju članova školskog odbora osnovne škole Dimitrije Todorović Kapar Knjaževac. Da li ima neke pitanja? Kako je dnevni red iscrpljen, zaključujem rad današnje sednice Skupštine i pozivam vas sve da ostanete u holu na skromnih okrugu od novogodišnjih i božićnih praznika. Hvala.